Dobro jutro iz... Bonjour. Pariza. Htjela sam jutro da snimam kada smo pošli, ali sam zaboravila. Iskreno, spavalo mi se. Inače, ovo je bilo iznenađenje za mene. Odnosno, znala sam da putujemo negdje, ali nisam znala gdje. Tako da smo stigli u Pariz i jako sam srećna. Let smo imali sad oko 7. 7 do 9. Da, i oko 9 smo stigli. Idemo sada da nađemo taj prevoz do grada i da snađemo sa našim drugom i onda do hotela i vidjet ćemo šta i kako dalje. Snimat ću vam ovaj vlog. Vidjet ćemo kako će ispasti do kraja. Bićemo ovdje 2 dana. I tako. A što kažeš? Ne. Kako si spavao u avionu? Ne, super si spavao, bio sam jasno. Hvala. Hvala Milena, nema na čemu. Zato ja nisam oka skotila. Inače, kada smo jutro pošli iz Beča oko 4, odnosno ne, oko 5, počela je da pada onako kiša, a ovdje je baš nekako... Sneg pada. Kiša, sneg, to sam htjela kažem. A ovdje je nekako baš fino vreme, sveže, ali je sunce, tako da bit će ovo lep dan. Idemo sad da se snađemo. Ćao! Smo ovdje 2 dana i ja sam ponela šminku kao da ćemo biti nedjelju dana. Ovdje su mi samo četkice. Neću vam sad sve pokazivati, prosto nema potrebe. Ovdje mi je sve ostalo. Stigli smo u ovaj hotel. Stvarno ne znam kako se zove. Ne znam da izgovaram to na francuskom stvarno. Hotel je skroz pristojan. Najviše mi se sviđa terasa i ovaj pogled. Naš drug je sa nama, on je sad otišao do kuće pošto živi tu blizu. I onda krećemo u obilazak. Idemo verovatno do Eiffelove, ne verovatno, nego idemo do Eiffelove kule. I pokušat ćemo da vidimo eto, što više možemo. Sutra imamo let popodne, tako da imamo i sutra vremena. Tako. Kamerman, da li imate vi nešto da izjavite? Ok. Čućemo se onda kasnije iz grada.
Ovdje je prelepo. Ovdje su se ovako ove kao malo, male kućice. I u svako imate neke različite stvari, bilo da je to hrana ili piće. Mi smo uzeli crveno vino. Kao sa jabukom i cimetom i to je kao punč. Jel, u prevodu. I sada šetamo ovom ulicom i idemo do Eiffelovog tornja. Frizura mi je fenomenalna, ali ne mogu, ja sam toliko čupala, četku za kosu nisam ponela pa sam sada kupila. I kosa mi se sve umrsila, još je padala kiša, pa sam morala i kišobran da kupim jer to nisam ponela. Ali kupila sam predivan kišobran, to moram da naglasim. Jeli smo i sad idemo do hotela da se malo spremimo. Mozu! Idemo do hotela da se spremimo i idemo na večeru, na neko piće, na tako nešto. I da ja da jedem sladoled, ja sam nekako od sada izrazila želju da jedem sladoled. Evo, kako lepo ovdje osvjetljenje. A ti si sve vreme sa tom kapuljačom, oči ti se ne vide. Meni novi. Malo pre smo proverili onu aplikaciju S-Health, koliko smo pešačili i sve to, pošto bukvalno od jutros nismo koristili prevoz, vraćali smo se malo pre prevozom jer jel crpli smo. Prešli smo 15,5 km, 22.000 koraka, ja mislim, i 636 potrošenih kalorija, tako da, eto, trening dobro u sobu. Da, zaslužili smo i onu pastu i picu i... Ali bez ovog dečka, evo, ne bi nikad ušlo. Ovo je naš prijatelj Danilo. Još uvek se nije oslobodio. On je jako divan. On nas je vodio svuda, pešačio je sa nama, sve nam je pokazivao. I baš mu hvala. Ću vam link biti u opisu profila, pa možete da shvatite, eto vi ljubitelji fotografije. Idemo sada polako ka hotelu, pa se posjećujemo. Ćao! Hvala! I upravo smo stigli u hotel.
Ja moram, da, bukvalno smo, kad smo napustili hotel. E da. Tu 10. Kako je to? Probaj. Mario je kupio, ja smo vidjeli isto na YouTube-u kada su neki devojke, ne znam, probale ove slatkiše, Nutella, Pi kao Be Ready. Dobro? Sad ću ja skinem ovu šminku, malo tu da se prislučem, da se sredim. Očešla sam kosu i to totalno se skroz umrsila. Umrsila se skroz zato što je padala kiša i duhao je veter, a ona je bila puštena i da sam je sada malo sredila. I tako. Sve o svemu, što se tiče Pariza, utisci su zaista divni. Meni se sviđaju sve ove ovako ulice, zgrade, ova stara arhitektura, ja to volim. Maki ti? Ajde, progutaj. Što se tiče Eiffelovog tornja, nismo se popeli skroz gore. Zato što je padala kiša, mrtvi smo bili, jer smo mi hotel napustili oko 11, čini mi se, pre 11. A sada je, ćemo da vidimo koliko, a sada je 8:05. Tako da nismo mogli da čekamo još i to, red za to. Probat ćemo sutra da odemo, ako ne, doći ćemo uskoro, nadam se, ponovo. Tako, to sam samo htjela da vam kažem. Dan je bio i više nego savršen, predivan, čaroban. I neki kadrovi vam to i govore, verovatno. Mislim da ću se ovdje odjaviti, ali vidjet ću, možda ću vam snimiti još nešto posle. Idemo do grada na koktel, neki na neko piće i posle spavanje. Čujemo se onda kasnije. Ćao! Ćao! Nisam vam se sinoć javila, odnosno nisam snimila odjevu. Zato što smo bili kao jednom bili smo u pubu, popili piće i vratili se kući. Ja sam se bukvalno tamo uspavala u tom pubu. Što se tiče današnjeg dana, ništa, bili smo da doručkujemo, popili smo kafu. Došli smo još malo da se prošetamo ovom ulicom, nisam sigurna kako se zove, blizu Triumfalne kapije je. Sratit ću do Sephore i tako, možda još nešto da vidim i to je to. I posle krećemo, idemo na ručak i oko dva krećemo na aerodrom, tako da neće, ovo će biti jedan vlog. Imala sam u planu da podelim na dva dela, ali ću verovatno sve to lepo iskombinovati i staviti u jedan. Eto, što se tiče Pariza, to bi bilo to. Kratko je trajalo, ali je bilo predivno. Vratit ćemo se sigurno ovdje. I gledamo s punom i se vidimo uskoro. Ćao!